Međunarodni dan žena, 8. mart. Mi smo danas odlučili da posetimo predškolsku ustanovu Rakila Kotarov Vuka i čujemo od naših najmlađih mališana šta je to 8. mart. A sada idemo do njih. Spremio kopu. Da li znaš šta je 8. mart? Brzo nam reci. Da li ja mojim postoji danas njima? Dan žene. Dan žena, bravo. To, tu sam. Šta poklanjamo mi to ženama? A, to je neki auto. To je neki soba. Ste vi pripremili možda cveće za vaše mame? Da. A da li ste vi sa vaspitačicama pripremili neke poklone za vaše mame? Da. Zato si se nasminkala. Pa moram da budem lepa, danas je 8. mart. Jel ti znaš šta je to 8. mart? 8. mart je kad neko ide na 8. mart. Ide na 8. mart, jel nosi neke poklone? Da. Da li si ti pripremio poklon za svoju mamu? Ma jesam, možda se mjakša ga je polamio. Da li si ti pripremila neki poklon za 8. mart za svoju mamu? Da. A šta si kupila? Neku igračku, neke patrone šape i... A šta ti voliš najviše da radiš sa svojom mamom? Da se igram i da počujem svoju mamu. Da čupam, da hoću cveće. Da se igram. Jel ti znaš šta je 8. mart? Moja mama da se suva, moja mama da ima... Da ima mene. 8. mart je... Da, mamin dan. I šta ti najviše voliš da radiš sa svojom mamom? Da se igram. Da se igrate, a se slušate. Slušaš ti mamu? Da. A ona tebe? Da. Ti najviše voliš da radiš sa svojom mamom? Da recitujem pesmu. Jel znaš neku pesmicu? Da nam brzo izrecituješ. Da nam kažemo mene početak. Sletan je onaj koji ima tetku. Tetka se tobom ponosi i neke lepe stvari donosi. Hajde ti da nam kažeš šta je 8. mart i šta proslavljamo ovog dana. Znaš možda? Ne znaš? Je li ovo dan žena? Dan tvoje mame? Dan žena. A si je pripremio neki poklon? Da. A reci nam ti, jel ti slušaš svoju mamu? Slušam. Ana, koliko ti imaš godina? 3, bravo. A reci nam, da li ti znaš, velika si, da, reci nam, da li ti znaš šta je to 8. mart? Da. Šta je 8. mart? Poklon. Kupit ću mami joj jukiću. Ja ću išao patrone šape. I ti ćeš patrone šape. I kogom u pepu. A jel tebe mama sluša? Da. A šta ti najviše voliš da radiš sa svojom mamom? I tike je hoću. Dobro, znači samo neke poklone. Da, samo neke poklone. Sam se sam umila. Oče sam silo.